Zahvaljujem, predsedavajući. Predloženim brisanjem otklanjaju se štetne posledice, po našem mišljenju, ovog člana, s obzirom da nije sasvim jasno kojim se motivima rukovodio predlagač zakona kada je predvideo beneficirani radni staž za zaposlene u posebnim tužiločkim i sudskim odeljenjima. Mi postavljamo pitanje zašto takva mogućnost nije predviđena i za sve ostale zaposlene u tužiloštvu i sudovima, s obzirom da smo već naglasili da se posebna tužiločka i sudska odeljenja stvaraju po nekim posebnim potrebama, možda čak i po narudžbini i žetonu, kako reče jedan od govornika. Meni je to nepoznata terminologija u politici, ali pretpostavljam da se o tome radilo. Dakle, mi predlažemo da se ovaj član briše, zato što nisu obuhvaćeni svi zaposleni u tužilaštvu i sudstvu. Hvala.